Igra, Amir je pobjedio. Ajde ti malo. Hoći, što? Samo uvijek igram protiv njega, ajde. Hoći, sad će. Kratka oči. Saškite li Ažger nego? Bojite se. Hoći tvorcu sad ću reći. Evo lopte. Može na bol, ajde, evo. Pa ja sam ljudi iz Nemječa. Ko navijao? Ajde, mora. Ovo bi oprava, jesi? Hajmo odmah. To. Nemoj samo kladija, Adme, da Ne valja nagaći to, ajde. Igra, ništa. To, tvoja. Mora odmah, evo. Gdje je Iko? Naša je. To smo se svi pitali, gdje je uopće lopta? Oni daj ljudi tamo, kradu. Pogodke. Dobro. Može. Kako je, gdje je lopta? Hajde. Evo. Pokušaj i ništa. Djelo. Na njega. Tu. Evo je pet. Izvini. Vrati. Nisam ja toliko baš precizan. Molim, ovo bolje cilje. Na njega. Uj, kako sam je ružio. Oj, dobro. Ovo se centrifugirati. I to je izvedeno, jes moje. Hajde, evo mi. Čekaj, vidio smo, evo. Gledaj. Bilo za svaki slučaj. Pa stalo sam ja zato. On krado nabije za nas. Moja. Opa! Nemoj to. Čekaj, 6 metara sam, hajde. Nije li izašlo? Pa jes. Vidiš da je, evo je. Ajde. Na njega. Gdje je? Gledaj. Nisam ja toliko mali hiperaktivan. Vrati to. Gdje ovo sam stao? Ovdje! Pa šta ti izašao? Evo studije. Nije izašlo. Mislim da je našao. Evo ovdje. Ali to nije izašlo. Kako nije? Gdje je? Kad budem ukrio onda. Dobro, nemoj sad, hajde. Nemoj sad je, hajde. Jeba, nemoj sad. Kako ružno. Ima neki plavi kartoner izbačen. Evo nama dva igrao. Ovo je slobodni udar. Slobodni, može slobodni udar. Udar još jedno ne. Ovako ga. Još sam najavio. Biće vas. Ovako je. Uraš. Nisam ja vidio. Nisi. Ene nisi. Oda. Uraš, sad bježe. To je guračka bilo. Aj! Gol. Došao, Adrian. Mogu da gore. Mislim da sam. Aha. Sad da je sigurno. Ovo Madne. Sada su igrali na Barcelonom stadionu, svi navijuški nas. Vrati. Još jednom. Ko to je ovdje ne mogu igrati? On ima 12 godina. To je izvedeno, evo. Sad je.
Gdje si, ovo je? Odne. Gledaj. Ne, njemu, meni. Ja se izvinjam. Ova mi je na letu. Opet pjesme. A, nema šta sam. Dušan Mirić, plava tiga. Jes. Na engleskom. Oh, mislim. Ako nije prije, jesam. Ono ide malo ne. Nemoguće. Znači, Poslije sjajni ne. časkles. Mi znamo da se moram se nije drugčije, ne znam nije gdje. A? Prva bilo. Tu, hajde ga. Tako, ali tako ti... Tim luk, Sam sačkaj. sebi izvodam, jo. Ne, tim luk, sačkaj. O, jo. Kako je? Ovo da. 3-2, no. Kako prije? Pa jasno je. Opet su ide na avija za njih, ali mogu to podnije. Mi zadam pokrio bliži ugao. Pan. Dodaj! Pa ne sve, meni dodaj. Hajde. Pa ja ti govorim, ali... Kod vaših prijatelja kome Srbi ne pije.